pretpostavljam da ste zadovoljni onim što je ostalo za vama, kao neki zalog za ovo što prestoje. Jeste, ostalo je 7 nedelja rada, ali je ostalo bukvalno i sve te utakmice pripremne koje su bile, to si malo pre rekao. Podvukli smo crtu, stavili smo iza nas i dobro jeste što su završile tako kako su se završile, što smo imali imali smo uvek pozitivan rezultat, imali smo u dobrom delu i dosta dobrih stvari i dobre igre, međutim sve to negde pada u zaborav, sad nam je fokus samo taj Trstenik, samo subota, samo tih 90 minuta koji nas čekaju. Kroz rad, kroz pripreme smo, mislim, uradili sasvim dovoljno da u ovom momentu možemo da kažemo da smo spremni za početak. Međutim, ono što je suština jesu prvenstvene utakmice, one uvek nose neku tenziju, nose neki naboj, pogotovo to prvo kolo, loše iskustvo ovde Radničkog iz prvog kola koji su imali sa Trstenikom u situaciji kad je to trebala i mi verovatno se svi očekivali bude lagana pobeda, međutim, nije to bilo tako. Idemo kod ekipe koja nema nijedan poraz na svom terenu u ovom delu prvenstva, znači to je neki pokazatelj da očigledno igraju s nekom energijom, da očigledno imaju prilagođeni su tim uslovima igre, odnosno tom terenu. Sve to nas poziva na oprez, sve to nam daje, negde nas dovodi u situaciju da moramo da budemo skoncentrisani, moramo puno da razmišljamo o tim stvarima i da odemo svi na 100%, ako bude tako, onda se nadamo uspehu. Ove pripremne utakmice imaju svoju težinu, ali ne moraju do kraja da pokažu vrednost, jer je prvenstvo nešto drugo. Vi ste izgubili dosta igrača pre početka priprema, došli su neki novi momci i ja bih rekao da ste uspeli da ukomponujete jedan tim koji će po profilu možda biti energičniji, borbeniji, brži, snažniji. Ja bih rekao sa mnogo više optimizma i želje nego onaj raniji. Neka se ne uvrede ovi koji su otišli. Dobro, svaki tim i svake promene nešto drugo donose. Takav utisak su ostavile te utakmice. Siguran sam da energije neće faliti. To ne sme nikada nam fali. U kom god sastavu da igramo, da li igraju ovi ili oni igrači. Svaki igrač koji dobije određenu minutažu i koji uđe sa klupe, to mora kod njega da se prepozna. Nebitno koliko donosi. Drugačiji svakako ćemo biti, nemamo neke igrače, ali to nešto generalno ne menja stvar, bitno je da odnos bude pravi, da zalaganje bude, bit ćemo motorički vjerovatno i bar ponovo kako izgleda i bolji, malo ono što ste rekli, ekskluzivniji jeste, možda i brži u nekim stvarima, ali generalno suština cijele priče je da momci znaju, prepoznaju, shvate i svoje vrednosti i karakteristike koje imaju i shvate da smo, bar za ovaj nivo takmičenja, dosta ozbiljni i da tako ulaze u svaku utakmicu. Znači, taj motiv ne sme da nam fali, taj motiv uvek mora da bude veći nego što ga ima protivnik, jer u ovoj ligi, osim nas i ekipe koja je trenutno prva na tabeli, svi drugi igraju generalno da budu peti, šesti ili osmi, znači lične nekih ekipa koje su već u nekoj situaciji koje je teška za opstanak. Tako da naš motiv mora biti najveći, naš motiv na svakoj utakmici mora biti 100% i onda kad je tako, onda su neke pripremne utakmice pokazale da možemo da igramo na dosta dobrom nivou. Upravo to sam želeo da vas pitam. U slučionici se sve vidi. Iskusan trener, čovjek poput vas koji je napravio dobar kontakt sa igračima, se vidi na njihovim licima u razgovorima ta rešenost? Ne, mi hoćemo da budemo prvi, borit ćemo se do kraja. Pa nije to upitno, svakako, znate. A kako reaguju? Se vidi ozbiljnost, rad? Pa vidi se kroz rad, mislim. Ja sam to rekao od prvog dana kad sam ovde. Vidi se, ti momci stvarno profesionalno nastupaju i svaki dan profesionalno pristupaju ovome što je ovde. Znači, ne samo kroz ovu takmičarsku nedelju, ona je takmičarska, takmičenje počinje u subotu, nego i sve ove prethodne. Dosta je to bilo korektno i rekao sam da smo imali, evo sad sam rekao na sastanku, sreće da je velika većina njih odradila cele pripreme i da je mali broj igrača koji je propustio jedan deo kroz ovaj. To su uglavnom bile, eto što smo negdje i konstatovali, neke novajlije, ali igrači ovde, pogotovo igrači koji su stariji, koji su iskusniji, znaju šta donosi, znaju ligu, znaju kakve su gostovanja, da nigde nismo prošli lako i nigde nismo prošli komotno. I svi su igrali protiv Radničkog. Pa i igraće, nek igraju, nije to problem. To je jedan, sigurno da je situacija takva da Radnički nosi motiv tim drugim ekipama i tim drugim igračima. I u krajnjem slučaju to nas ne brine, nas samo treba da zanima ono što ćemo mi dati, koliko ćemo dati i nadam se će biti dovoljno. Vidio sam Radičevića ovde van treninga sa fizioterapeutom.
Da li je samo on van stroja ili... Samo on. Samo on. Neki su igrači danas malo radili intenzivnije. Ovaj Petković i Veličković koji su propustili jedan deo, oni su danas radili malo intenzivnije u odnosu na ove, ali Radičević je tek pre 2-3 dana počeo da radi još individualno. Ja se nadam da će on sljedeće nedelje već polako da se priključuje, a znači to je jedini izostanak koji imamo. Imali smo, kažem, nekih propusta, ne propusta, nego iskakanja kroz pripreme, ali sad je tu su svi momci osim njega i željni su, sigurno da su motivisani posle duge pauze i dugog pripremnog perioda, takmičarska utakmica, znači mora da nosi jedan naboj, jedan motiv i sigurno se će biti tako. Ono što je bitno u celoj stvari je da fudbalskoj Srbiji već od prvog kola pošaljate poruku da želite da se borite za prvo mesto. To je neupitno i siguran sam da će biti tako.